Kad ste rekli obeštećenje, odmah da kažem, prvo želim da ako izađe živ iz zatvora, Milovan Brkić da traži veliku materijalnu naknadu za sve ovo mučenje i maltretiranje. I ovo iživljavanje ad hominem, jer to je aproto, to nikakve veze sa pravosuđem nema, to što mu radi. Znači, kad smo oko obeštećenja, mislim da mu treba pomoći da preko, ako treba, nekih svetskih instanci dobije od ovih koji misle da su država, da dobije veliku odštetu. Ja poznajem mnoge roditelje iz te škole i znam da oni imaju udruženje roditelja i da su ti roditelji istakli zahteve, od kojih nijedan, koliko znam, nije, možda je... Ne mislim to, ja mislim zakon da se promeni, da budu ljudi obeštećeni. Pa ne postoji, pa ne treba se promeni, to postoji već u zakonu. Mi imamo neke stvari teorijski rešene, one se u praksi ne sprovode. Ne samo što treba da budu, ne možete vratiti život, ničim se to ne može platiti, ali koliko znam, evo sad vam načelno odgovaram, nijedan od njihovih pravih zahteva još nije postignut. Možete vratiti život, ali možete ublažiti, ta deca imaju braću, sestre, bar njima da se olakša život, ako su izdoživjela takvu tragediju. Ne, pa to se podrazumeva, to mora da se uradi. Evo sad imate u Francuskoj za ovog mladića koji je ubijen, cela porodica... Niko ne spominje uopšte to. Obeštećenje za porodicu. Ne, to se podrazumeva u svetu koji ja inače uvek kritikujem. Ja govorim o stanju kod nas. Takve stvari se podrazumevaju. Ja govorim o stanju kod nas, niko ne spominje. Nadoknada i za bol, i za patnju, i za štetu, i za sve moguće, zna pravosuđe to, to je jedan, kako kažem, to je nešto što po defaultu ide. Ovde niko to, ni grad Beograd, ni Republika Srbija, ni Šapić, niko. Pa zato što oni misle da bi time priznali neku svoju krivicu. To je opet neznanje i taj prostakluk. A to su njihovom objektu, gde su njihove krivice? Pa naravno. Mislim, od toga će morati da dođe. Ali hoću da vam kažem da ti roditelji su istakli neke zahteve. Ja ne znam da li je išta od toga zapravo ostvarno. I zato se postavlja sad pitanje na koji način ove manifestacije mogu to da ostvare. Koje su dobro počele. Bez obzira sad ko ih organizuje, uopšte neću da ulazim u to ko ih organizuje, recimo da ih svi mi organizujemo, ne interesuje me, jedan je prijavio i drugi, treći, i svi mi koji smatramo da je život u Srbiji danas tragičan, izašli smo bili, ja sam izlazila i podržavala, pogotovo što sam čula muziku tog ubijenog dečka koja je predivna i posle smo čuli takođe Baron Janovu u Ostani Srbije koja je takođe predivna, znači svi smo mi bili. E sad se postavlja pitanje šta dalje ove manifestacije koje su sad prešle u neki simbolizam i koje se polako gase, šta su one uspele? Šta su one uspele? Šta znači blokiranje autoputa u petak i u subotu uveče? Na pola sata ili na dva sata ili na četiri sata, uopšte nije važno. Jer vidite kako se u svetu radi. Znači, hoćeš da blokiraš institucije? Pa blokiraj. A dođe u ponedeljak ujutru. Pa blokiraj sve gde oni rade, da ne mogu da izađu iz te zgrade. Pa blokiraj tamo gde su im profiti. Pa idi kod Narodne banke, odnosno MMF-a. Pa idi tamo gde najviše kradu. Pa idi kod izvršitelja. Idi tamo gde ti pacovi ne mogu uopšte da izađu. To je blokada. A ne da izađete u subotu uveče, kad, kao što sam 1000 puta kod vas rekla, kad sede u svojim vilama na Dedinju i piju šampanjac. Šta je sa to? Opet kod vas sam pričala šta je profesor Žene Šarp i njegova teorija građanskog otpora i tako dalje. To je bez veze danas. To je bilo nekad kad smo izlazili iz onih tiranja, pa to je bilo nešto novo, pa onda kao sedi, pa maši, pa ljubi, pa cvetić, pa u redu. Profesor Žene Šarp je, kod vas sam to pričala, da sad neću ponavljati, teoretizovao staru filosofiju Boesija iz 16. veka, francuski mislilac je o tome pričao, u onoj čuvenoj rečenci samo reci ne, jel tako, tu je koren, nije Žene Šarp ništa izmislio. I u redu to je bilo za ta neka građanska društva, da kad neko stvarno sedi na betonu, ovi ga i ne tuku još. Ali sad smo vidjeli da i sad i tamo tuku. U ono vreme u Francuskoj nisu tukli, sad tuku. Molim vas, kod nas. Što ćemo mašemo balonima, cvećem, da pucamo žvake, da ne znam, to nema nikakve, to je preva, što bi rekao Šojić, to je prevaziđeno. Malo se smemo. To je gotovo. Gotovo je to vreme. Mi nismo uopšte updateovali vreme u kome živimo. Ne možete vi danas u postdemokratskim društvima građanskim cvećem da sušite vlast. Možete samo ako uđu u ogromne pare, kao 2000-te, pa svakog platite da odradi svoju funkciju, onda se ruši vlast.
a ne ruši se zbog volje, nego zbog para, jel? Onda svi su motivisani, dobili su novac. Da li uopšte opoziciji cilj da sruši vlast? Pa ne znam, ne znam. Ovo za ovo Hilova opozicija, ovo za ovo ovakva, ovo za ovo onakva. Ja sam upravo sad uputila molbu i toj Hilovoj opoziciji koja je bila na prijemu u ambasadi da oslobodi čoveka iz zatvora. Što god da misle o njemu, neka ga optuže svi da je kriv, ali neka se sa slobode brani. Zašto to ne rade? Kad trče u zemlju koja ima Madisonov ustav. Jer pazite, ja Ameriku stalno kritikujem, ali tamo imate, tamo na građanskom suđenju imate određene slobode. To taj Hilčić zna da ne bi oni svog starog uglednog novinara od 70 godina mogli da drže tako u zatvoru. Ne bi mogli. Izašli bi ljudi, provalili bi rešetke i izvukli ga napolje. Pa znam ja Ameriku, bar iz onog vremena. Mislim, pričam zato što ja kritikujem tu zemlju, pa imam pravo da kažem da je nešto dobro. Možda bolje se pozivamo na naše evropsko kontinentalno pravo, kome mi pripadamo, i na rimsko. U svakom slučaju, na čije god, on ne bi trebao da bude... Ne može, po Francusko isto ne bi mogo, pa nema šanse, pa evo, pitajte mog supruga, pa pitajte da li može tako čovjek da, iz gluposti nekih, da ga drže 50 dana i da još neka pripravnica kaže, diže ruku tamo, jer mogu da im reći, ajde da ga zatvorimo za uvek. Mila, kad smo kod tih hapšenja i pritvora, ponovo se hapse Srbi na Kosovu. Nije kao u vreme onih žutih, kada su postojale barikade, kada kosovska policija nije smela da uđe na sever, sada za vreme Vučića kosovska policija može slobodno da ulazi na sever, barikada više nema. Meni ljudi koji su te barikade uklanjali tvrde da je to po direktivi Aleksandra Vučića, koji je sklonio te barikade, tako da sada Albanci mogu da se iživljavaju nad srpskim stanovništvom. Kako je vaše viđenje toga? Vučić je pustio takozvane kosovske policajce. Prvo je bilo da su teroristi, a na kraju se svelo na to da su oni 8 dana u pritvoru. Znači, ako neko ruši ustav, valjda ruši taj koji u tuđoj uniformi i sa oružjem na tvojoj teritoriji, a ne Milovan Brkić sa svojom izjavom. Ali oni su pušteni, on je u pritvoru za rušenje ustava, hapse se Srbi, ne puštaju se iz kosovskih pritvora. Ja sam, to je upravo Brkić i rekao na suđenju, kad ste trojicu terorista pustili, mene kao teroristu dalje držite u kazamatu. Ovo sam htela da vam kažem, ja sutra idem na Kosovo i opet sam me zvali i negde ću tamo gostovati, odlaziti. Ja se ničeg ne bojim, ja odem tamo, pričam sa svima. Svima, barem Srbima koji žive na severu Kosova i Metohije, jasno da je ova vlast njih prodala, da su se dogovorili sa Albancima, da su to uradili što pre, što brže, da su dotle pravili... Ja, vlast Vučić je taj. Jeste, da su dotle pravili ove diverzije po Beogradu, razne mitinge, nade, ja bih rekla beznađa, ali zadnjih na... To svi dole znaju. I ja ovo kažem zato što je taj svet tamo poštovao vlast. Oni su bili vrlo poslušni. Kad sam im ja pre 10 godina govorila, ne verujte im, izdaće vas, prodaće vas, oni su me, mislim, s poštovanjem. Ja tamo, pazite, moram jednu stvar da kažem, taj narod je sačuvao neku vertikalu. I zato im je dugo trebalo da shvate šta se dešava, jer oni su strašno poštovali. To je kao onaj posljednji vojnik koji vidi da služi bitangu, ali ima vojničku čast, pa neće odmah da ga denucira, jel? Pa kaže na kraju, kao što je Delić pred smrt rekao, jel? General Delić. Tako je taj narod dole. Ja ih poznajem, oni su toliko fini, oni su toliko učtivi. Vi kao da ste došli u neku drugu Srbiju, oni sa poštovanjem se odnose prema čoveku. Većina. Ne kažem, jer kaže se tamo je mafija. Ima mafije. To svi znamo, ali znamo i ko drži mafiju. Narod se tamo ponaša kao da to su prava gospoda, znate, oni se s vama tako ponašaju. I zato im je jako dugo trebalo, oni su, nas neće prodati vlast, nas ne da Beograd, nas oni štite. Dugo im je trebalo da shvate šta su oni u rukama ovih na Andrićevom vencu. Sada, kad odete, evo ja ću to sutra videti, odnosno preko sutra videti, kad odete tamo, nema jedno koji više veruje u ovo. Oni svi znaju da ih je Beograd ostavio. Oni su svi strašno besni. To da li se boje i da li smeju i neko će izgubiti ovo, neko ono, neko se stvarno boji da ga... Pokazali su da se ne boje.
Kao su suprostavili onako foru golim rukama, pokazali su da su hrabri. Većina se sad ne boji i sve te žene koje su izašle, i onaj narod, i one devojke, i ona deca, i one devojčice, i onda vidite stvarno da je njima svega dosta i da im je jasno. I ja sam onda, zato mi je žao što ne mogu da proglase svoju slobodnu teritoriju koja je, ne otkida se od matice, ali koja se ne da, koja kaže mi ovde sad upravljamo, a ne taj Beograd koji nas je prodao. A oni su imali to političku tu mogućnost. Ne znam šta će biti. Biće ono što bude u kompletnoj geopolitičkoj svetskoj konstelaciji. Njima je samo bitno da prežive i da ih niko ne mlati tamo i da nema naručenih ubistava. Ali ja samo jedno znam, da će se ti ljudi moralno očuvati. Onoliko koliko ja vidim, posle svega što su doživjeli, oni nisu pali. Oni su mnogo moralniji, časniji nego ovo što vidim u Beogradu. A ja sam u Beogradu bar 200 godina. Ja nisam rođena ni u kakvom selu, ni u kakvom pregradu, sam u Beogradu bar 200 godina mojima. Ja mislim da je suština onog dostojanstvenog srpstva u Republici Srpskoj i dole na Kosovo i Metohiji. E sada, u jednom trenutku ću se, kako da kažem, osamostaliti i mislim da će možda baš sa te periferije da krene nešto. Ali na kraju bih rekla ovo, ako je kraj, pozvala bih sve Srbe sveta koji gledaju vaš medij, što mi živimo na 5 kontinenta. Opet, ajmo sad, najpre Srbe iz Amerike, koji su moji dobri prijatelji, ima divnih ljudi tamo. Tamo su se zadesili, pečalba, radili, šta sad? Patriote, rodoljubi su ostali. Srbi u Kanadi isto. Imamo fantastične ljude. Srbi u Francuskoj, to posebno, to se zna, evo, oni su sad i u ovim borbama. Srbi u čitavoj Evropi, Srbi u Rusiji, Srbi u Kini, Srbi u Japanu, kogod gleda vaš medij, želim da svi u jednom trenutku gledaju i da postanete upravo to. Ja ih pozivam da pomognu na sve moguće načine da se ovaj čovek izvuče iz zatvora živ. On, kakav god je, to je jedna paradigma stradanja. Paradigma stradanja čoveka koji je ceo život u stvari, možete vidjeti da možda je nešto pričao i preterao i tako, ali on se borio uvek za siromaše i za slabe, to se vidi. Zato nosi on kapicu Che Guevare i ono iz onog vremena, mislim. 40 godina piše, nije u zdravom stanju i sad je totalno bez veze mučen. Ja molim te Srbe da pomognu, znali ne znali za njega, da pomognu da ga izvučemo živog iz zatvora, na tome rade ovi u Holandiji dosta. Jer, ovo sam htjela da kažem, da ga izvučemo živog iz zatvora, jer će se to dešavati mnogim drugim ljudima ako ne uspemo da ga spasemo. I žele bih da vaš medij svi oni gledaju i da to postane ipak jedan, kako da kažem. I još jednu stvar, molim i advokate da ubede Milovana da počne da jede. Da, isto sam. Ne trebaju nam mrtvi heroji, potrebni su nam ljudi koji mogu dalje da nastave borbu. Mada on, ako bi se desilo ono najgore, on ne bi umro, on bi poginuo. On bi postao još mnogo veći simbol slobode i sigurno ne bi džabe stradao. Ali ne želimo da se to desi. Nećemo ga bodrimo u tome. Naravno, i ja verujem da se to neće desiti, jer mislim da je dobio moralnu snagu kad je sve nas video. I zato pozivam još jednom. Jeste, rekao mi advokat da je bolje raspoložen. Daj Bože, pozivam Srbe sveta, evo pozivam i našeg Novaka Đokovića, on se bavi drugim stvarima, ali svima vama koji znate da pišete na engleskom, francuskom, španskom, ruskom, urgirajte u svetu da ovi kriminalci oslobode čoveka.